Jo, nadam se da se ne vidi da sam se malo pre probudio, zato što je 8:30 ujutru i ja sam malo pre ustao bukvalno ljudi. Pre nekoliko dana na Instagram storiju na Vuksanović Steph profilu na Instagramu sam vam ostavio da izaberete koji kombo da koristim za POV fotograf i video u Berlinu. A7R III sa 105 mm f1.4. Ovaj kombo je za portrete možda i najbolja stvar koja se desila čovečanstvu. Ovaj objektiv, ljudi. 105 mm f1.4. Mislim, ja sad ne znam koliko vi vidite ovaj front element, ali, ljudi, ovaj objektiv je kilogram i 700 težak. Tako nešto, kilogram i 600, 700. On je trenutno 3 puta teži od tela. Idem da se obučem, obojem i krećemo. I da vidimo šta možemo da izvučemo od fotografija. Napolju je oblačno i nema sunca nigde, tako da ja sam teo senke, da ima dosta onako senke i to. Nema ništa. Vidjet ćemo kakve će fotografije da ispadnu, tako da, ajmo da cepamo. Okej, evo me, u ogledalu, preznojio sam se dok sam se obukao i spakovao sve od opreme što mi treba. Ali da, uglavnom spremni smo, izlazimo napolje sa ovo čudo. Nadam se da neće nikome gleda čudo. Stavimo. Vidite kako je vreme, bukvalno je ono, oblačno skroz, brate, nema nigde senki. Malo će da bude zanimljivo, da vidimo kako ćemo da izvučemo dobar fotograf. Jana verovatno otišla, kako se zove, oni idu ovim kombijima na neki event, tako da neka oni samo idu, ja idem da istražujem, da bi došli ljudi u Berlin. Mnogo je zeznuto ovde fotografisati, zato što se ovde kreću bukvalno oni bogataši, brate, ne želim da me neko tuži. Valjda neće niko, nemam pojma. O, vidi ovaj dekica što ga fotografiš. Kako bi on izgledao kad bi njega uvatio? Čekaj, da spustim ovaj ISO, brate, na minimum, zato što minimum i nam i treba. Eto, prve fotografije, ja šibno dedu, brat. Ja fotografišem dedu koji fotografiše ovo čudo. Mislim da ovo lepo izgleda. Se rokne ovaj kao gornji deo. Ali, brate, nema nigde nikog. Nemam nikakve modele da iskoristim za nešto. Najteže je raditi street fotografi, brate, sa objektivom koji je ono za portrete. Jer jedino što možeš da radiš jesu ljudi. Zatvorio sam blendu. Da li je moguće? Inače, ja sam onaj tip koji radi ono, po jednu fotografiju. Ne znam što, to je verovatno jako loše. Jer kao treba u nekom trenutku da budeš ono i malo siguran da odmah u samom startu imam dobru kompoziciju. Jer ako je loša, može jako loše da ispadne. Kada radim onda analognu fotografiju, da mi se ne sviđa fotografija. Jer ti sa analognom fotografijom bukvalno imaš jednu fotografiju i to je to. Osim ako ne želiš da trošiš film kao ludak. Tako da, ja mislim kad bi otišao kod ovih, brate, ovamo ekskurziju i da ih pitam da ih fotkam, oni bi bili oduševljeni. Ali neću, nisam lud. Inače, evo ga ovaj hotel gde smo mi trenutno. Bukvalno je preskupi ono tu, brate, ono u samom centru. Što je dobro, što se zastava dobro vijori ovamo. Da li je dovoljno jak vetar da je gurno onako da izađe ravno gore, brate? Jedino da sačekam, pa da vidimo. Ajde da vidimo, čekaj. Evo. Gure je vetar. Čekam da se ispravi onako skroz, da budu boje čiste i onda. Ajde bre, ga sa što si ispravila, brate. Nemo me zezaš, druže. Viš što stoje ravno? Evo je. Čekaj.
Ajde, duni vetar. Evo, osjećam vetar. Gori, ko zna koliko je jak, ako ga dole osjećam. Ajde, briga, što je ravna jebote, neće da se... Neće da se vidi uopšte. Ovo može lepo da izgleda. Što znam. Ovi natpisi gore na... Ovi natpisi gore na ono. Vidim kako ovo ispada, brate. A mislim ovo okej, to može okej da ispada. Ajde ćemo da vidimo šta još imamo. Imamo ovu kompresiju ovde. E, ovo je već okej. Sada ćemo da vidimo. Još malo. E. Da vidimo, evo, ovo je okej. Te bra, koliko mi je čudno da pređem pored klinaca koji su kao ono godište koje bi i mene pratilo na YouTube-u, a me niko ne prepoznaje. Koliko dobro. Mislim da je okej, može i bolja, ali neću previše i sviđa mi se ovaj Bentley. To ćemo isto morati. Samo ne znam kako. Ne znam odakle da ga uvatim, možda odavde. Ne, nikako. Ništa mi se ne sviđa ovo. Ništa mi se ovo ne sviđa. Ovo mi je delovalo okej, ovaj hotel Adlon, kako izgleda. To mi je delovalo okej. Ovamo imamo voz koji prelazi, možemo tamo da odemo. Mislim da isto mogu lepe fotke da se naprave. A šta je najgore, ne možeš da priđeš ljudima da ih pitaš, da ih fotografišeš, pošto, ono, i svi znamo kakvi su Nemci. Ne možeš da im priđeš ovde sa ovolkim objektivom i da budeš, ej, ćao, kao, hoću da fotografišem tebe i ne brinim se ništa, koristit ću sliku za privatne svrhe, ono, neću sigurno da iskoristim, ono, da zaradim na tebi. Tako da, jako je teško, ono, prići nekom i pitati ga to. Vidiš, ovo je dobro. Da, će da begaš priču. Da sam ga uhvatio. Čekaj, vidim da sam ga uhvatio, vete, baš je brzo otišao. Pazi, ova prva fotografija koja je bila ono za 2 sekunde odrađena, ne ispala loše. Nadam se samo da je oštra, zoomirat ću pa ću da vidim. Ua, vidi Berliner Tower odavde. Što dobro izgleda, a? Tako vidimo. O, može dobro da ispadne. Čekao sam neki auto da prođe, da imamo neku kompresiju. Ovo izgleda okej. Ovo izgleda okej, sviđa mi se. Ovamo S klasa, ništa zanimljivo. Ovo mi sviđa, ovo je do jaja. Eno je zastava gore. To je ona ista zgrada, ja mislim, od malo pre. Samo sa druge strane. Ajde, ispravi gornji deo. To, majstore, bravo. Bravo. E, ovo može da izgleda zanimljivo. Da čekamo nekog biciklistu da prođe, tačno u sredini ovoga. Kompresija može da bude super. A mi da uhvatimo pravi moment. Samo da spustim blendu. Spustim shutter speed blenda.
Ajde baš, ajde, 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 ajde. I u koliko brzo preletao, brate. E, ova devojka sad kad prođe. Mislim da može dobro da izgleda. Paj sad, paj sad, paj sad, paj sad. Paj sad. O, sunce ti jebem, nisam to uvatio u korak. E, ovaj čovjek. E, čekaj im ovo. Ah, ne sviđa mi se. Ne znam što. Izgledalo mi zanimljivo da fotografišem ove dve žene. Pa sam uzeo i to sam uradio. Ne znam što mi izgledalo zanimljivo. Nekako mnogo su male, a ova zgrada velika. I onda ih pitam da se pomere još malo levo da budu uz ovu lepu staru zgradu. Možda ovaj čovjek može lepo da ispadne, sad ćemo da vidimo. Ovo mi se ovdje sviđa. Sad kad se ja navalim odavde i fotografišem gore, voz ako prođe, to je to. Imam fotku. Sad samo to da čekamo voz. Čekamo voz ovamo gore, kad on proleti, imamo par sekundi da fotkamo. I da vidimo kako to može ispadne. Jer imamo, sad, nemamo ništa ispred, mogu bi da stavim kao da mi bude ispred ova šipka ispred mene. Mogu bi da stavim. Nije mi sad preko potrebno. Da ne smetam nekome, brate, ovdje bicikle prolaze. E, evo ga. Da, čekaj, kako je spalo ovo? Mislim da ovo može da ispadne do jaja. Samo ne znam da li ovaj voz prekriva ovo. Ne prekriva, ali... Ako ja stanem ovdje negdje... E, jao, evo ga! Ljudi, ja ne znam koji sam kurac, ja stoju ovdje. Ove fotografije sa što sam napravio. Možda moje najgore fotografije ikada, brate. Ja blejo ovde. 15 minuta čekam mrtvi voz, brate, da na kraju ispadne fotografija mediokar. Ma šta me, ni mediokar, brate, ništa. Spala toliko loše, to haos. Legenda, može ova slika dobro da ispadne. Možda može, čak ova slika dobro da ispadne, ljudi. Može. Samo da vidimo kako će. To je to. Joj, pa to je to. Neću više da ga... Neću više da ga mučim. Ovo je bio taj moj prvi street photography video. I definitivno najteži do sad, zato što više neću da vas slušam. 105 mm 1.4 jeste dobar. Jeste i odličan je za street fotografiju, ali u zemljama gdje neće da vas gledaju ovako.
jako je teško, bar meni, bilo da priđem ljudima i da ih pitam da ih fotografišem, jer ovaj objektiv je ogroman i stvarno ne izgledam kao hobby fotograf koji samo želi da ima fotografije i da kači na YouTube. Sljedeći POV video će biti nevjerojatni sa Leicom Q2, zato što ste nju isto jako puno tražili, ali je Sony pobedio za fazon 10%. Tako da, Leica Q2 je sljedeća i sa njom je mnogo lakše fotografisati street, jer je 27mm objektiv, 1.7, može toliko lepa kompresija da se napravi sa tim otvorom blende, a pogotovo sa tom milimetražom može lepo ulica da se fotka. Nadam se da ste uživali u ovom POV street photography videu. Ako želite još ovakvih videa, možemo da ih radimo, tako da obavezno lajkujte. I vidimo se u nekom od sljedećih videa. Čuvajte se ljudi, hvala na gledanju. Peace.